Selo Sara Orci, nekada varoš nadomak Smedereva, preko noći je postalo mesto o kojem se sve više govori i piše. Naziv za ovo selo, Sara Orci, poteklo je od reči Saraori, što je arhaični naziv za zanatlije koje su uglavnom živele u njemu. Saraori su prema predanjima zidali Smederevsku tvrđavu i pretpostavlja se da su živeli pored reke Morave. Bilo je tu i kujundžija, opančara, a razvijene su bile domaće radinosti i mnogi zanati koji su iščezli. Dolazili su u ovu varošicu ljudi iz različitih krajeva, donosili svoje autentične običaje, ali se i saživljavali sa miljeom ovog lepog i uređenog malog mesta. Selo Saraorci rodno je mesto premijera Slovenije Zorana Jankovića, a meštani ne kriju radost što je, kako kažu, njihove gore list postao predsednik slovenačke vlade. Davno je Zoran Janković, novi premijer Slovenije, otišao iz svog rodnog sela, ali ga nikada nije zaboravio. Kad god je bio u prilici, pomagao je svom selu, naročito kada su u pitanju sport i kultura. Zoran je naš ponos, naša legenda i njegov uspeh doživljavamo kao svoj, pričaju nam Zoranovi poznanici i prijatelji. Gospodin Janković je ovde poznat kao jedan čovjek sa vrlo lepim manirima. Nešto što je, bar za moj ukus, čoveka krasi, a to je njegova skromnost, jer on dolazi ovde kad mu to vreme dozvoli, s obzirom na njegove obaveze. Dosta se druži ovde sa njegovom generacijom, imao je udela u našem sportskom klubu što se tiče nekih tako sitnih sponzorstava, u stvari to najbolje zna kakva su ta sponzorstva, ali nikada o tome nije dizana neka velika prašina, to dokazuje njegovu skromnost, jel te, i nije tražio ništa za uzvrat po tom pitanju. Imali smo jedno sećanje do 4. razreda, tad smo bili zajedno u školi, evo tada su nas učili dva učitelja, to on verovatno se seća i toga. U 5. razredu je otišao za Sloveniju i tamo je bio do 8. razreda. Ta sećanja postoje. I onda smo za vreme tog raspusta igrali fudbal kod njega u dvorištu. To je jedno dvorište otprilike veliko kao ovo sad naše deo ovde. Imali su dve sijalice iznad svakog gola i onda smo igrali fudbal do neko doba noći kada je to bilo već kasno. O njegovoj rodnoj kući brinu porodični prijatelji Cvetko i Vesna. Kuća je prepuna pozitivne energije, starina i sve je manje više autentično, onako kako je bilo kada je Zoran sa roditeljima živeo u njoj. Ja i moj muž održavamo ovu kuću, dvorište i tako. Zoran sve to naravno nadoknadi, nagradi. Zorana znamo kao jednog divnog, plemenitog čoveka koji uvek dolazi ovde, nikad ne zaboravlja svoje prijatelje, grob svojih predaka i tako. Pamtim ga kao jednog dobrog druga, marljivog i dobrog učenika dok je išao u školu. Tada kada smo mi bili mladi, tada su bili vašari i igranke. I mi kad u nekom selu ovde u našoj opštini neki vašar ili igranka, mi smo to obavezno išli. U selu Saraorci danas živi oko 2.500 meštana. Saraorčani važe za izuzetno vredne ljude koji se uglavnom bave povrtarstvom.